Dobar dan, dragi gledalci, dragi prijatelji. Evo nas u još jednoj emisiji tragom interesantnih i čudnih ljudi. Sa nama je gospodin Imzo Bućman koji je interesantan, a možda još više čudan, koji je proveo 15 godina u Legiji stranaca. Gospodine Bućma, možete nam nešto više reći o samom vašem boravku, kad ste krenuli i da li je Legija stranaca utjecala na vaše, recimo, fizičko i mentalno zdravlje? Da li imate kakvih problema? Petak. A će biti petak. Zvoni njako. Kaj je? Ja na vratu tamo, ano. Poštar. Poziv do nema, poziv. Ja čitam, on piše. Stvarno nisam ja čitao. On mi... Žena. Ne. Mali, činim se. Ja se izvinjavam, ali možete biti malo konkretniji u vašem, možete to malo brže, mislim, ograničeni smo s vremenom smo ograničeni, ako mogu malo brže. Kaj je? Mali je pročito me, kaj je. Kaj je stari, dobio se. Poziv. Kajem ja? Što? Ne. Mala mi je pročitala. Kaj je? Dobio se poziv za Legiju stranaca tu. Kajem ja? Gdje? Kaj je? U tu Legiju stranaca nekako, da idem. Ne bi htio biti dosadan, stvarno se izvinjavam, ako može malo brže, mislim, ono, kao što sam rekao, ograničeni smo s vremenom, pa vidim, uživate u hrani. Ugla? Hvala, ja sam jeo, ne treba. Znači, malo brže, konkretnije, kako je to bilo, hop, došli u Legiju stranaca, već ste došli u Legiju stranaca, može dalje, može malo brže, ograničeni smo s vremenom. Ušao ja tam. Kaj je mena oficir? Kaj je? Bućma? Ok. Kaj je rekao? Ti moraš reći? Ne, nismo rekao šta je. Ja sam rekao izvolite. I, moj brete. Kaj ima? Ja biti taj vojnik.
kao... A bio je jedan sa mnom. Znaš ne, gospodin Bučko, stvarno ovaj, mislim... On je bio ovaj iz mtnika. Kada je... Mogu ja više ovo jesti, mogu. Ja zna. E, dojstvo i vam. A ja... On je onoga Alkić. U njem dođe jetar baš, čim se. Ne. Dobro, dođe jetar baš, ura, nije bitno šta je sa njim. Ne, Stričevka. Stričevka u njem dođe. Kada je, ajte vi. Kuda? Dve? Pa ideš, ideš. Taj, prigodne, buć me nabijem i tebe, pa, maj, i legiju stranaca. No, taj, tu se zajebavati, samo nema mi vremena se zajebavati sa vama. Zvarno što nema smisla. I onda smo još tam u subotu, on nas pozvao, kaže, jeste bio u ratu, pucao. Rok, ja sam ja pucao, kaže, gdje sam pucao, rok, pucao u zrak. Gdje ću pucao drugo nego u zrak. E. Pa šta zdužio? Dužio bom mirobacač. I tako sam ja to razdužio. I glavno, ošao sam ja to, nema više kraja. Nemam ja više šta mi pričati. Eto, ovdje ja moram ići. Ovdje spustite.